Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić i direktor Fondacije Novi Sad, Evropska prestonica kulture Nemanja Milenković prisustvovali su konferenciji za medije povodom otvaranja kulturnih stanica u Novom Sadu u kreativnom distriktu. Gradonačelnik je izjavio da stvari koje su juče bile projekti danas postoje i za to je trebalo imati smelosti i okupiti ljude koji rade i koji su posvećeni. Danas se u delovima kreativnog distrikta vidi zašto se ulagalo i zašto se pravio zajednički tim i sa Vladom Republike Srbije, naglašavajući da je predsednica Vlade Ana Brnabić odmah podržala ovaj projekat. Gradonačelnik je dodao i da fokus nije samo na jednom objektu ili jednom kulturnom centru, već se rade i drugi projekti. Hvala lepo, uvažena predsednice vlade, dame i gospodo, dragi prijatelji, predstavnici medija. Rekao bih da prisustvujemo svojevrsnoj renesansi kulturnog života grada Novog Sada, time i Vojvodine i naše otadžbine Srbije, da one stvari koje su dojuče delovali samo neka imaginacija na crtežima, nekim projektima, planovima danas postoje i vidljivi su i opipljivi. Za to je trebalo imati smelost i trebalo okupiti ljude koji veruju u te ideje, koji rade, koji su posvećeni, žive, dišu tim lućima, bore se i kada ne ide, ustanu, idu dalje. Ali trebalo je ono što mi političari, a ja sam predstavnik politike kao i predsednica vlade, stalno ističemo mnogo snažnija ekonomija. Ne možete ovo da radite ako nemate nove fabrike, ne možete ovo da radite ako nemate veći broj radnih mesta, ne možete ovo da radite ako se bolje, odgovornije ne odnosite prema javnim financijama i budžetu ili budžetima. Bez toga nema ovih rezultata. I sećam se kad smo najavili radove, ono što većina ljudi kaže kineska četvrta, sad to zovemo kreativni distrikt, je li tako, Nemanja, on je zadužan za ta kreativna imena. Tu je bilo sto priča da ćemo mi da rušimo, potapamo, miniramo, ne znam šta je već bilo, da ćemo da upropastimo ono što je kao nešto bilo. Kad pogledate kako je bilo, možete vidjeti ove delove kako je i dalje to u određenim segmentima ili delovima kreativnog distrikta. Danas vidite zašto smo ulagali ovo i zašto smo pravili i zašto smo napravili zajednički tim i sa vladom Republike Srbije i tu je stvarno predsednica vlade, gospođa Brnabić, u prvoj sekundi uhvatila ovu priču i podržala. I to nije sada neka protokolarna stvar da to istaknemo, to jeste tako bilo. Kao što je i prethodni premijer podržao kad smo imali kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture, kada neko nije razumeo tada možda po ministarstvima, ali to jeste zadatak predsednika vlade da razume neke stvari koje dolaze sa različitih nivoa i da podrži. Srećan sam što ono što smo najavili 2012. policentričnu politiku kulturnih dešavanja ili organizacije sprovodimo u gradu, da nismo fokusirani samo na jedan objekat ili jedan kulturni centar, nego se to stvarno dešava. Biće više od ovoga, što ne manje iz pristojnosti, ne veo samo ono što je sigurno, ali mi imamo i novo naselje, imamo i drugi Futog koji je već uveliko uključen sa novim kulturnim centrom, Branko Ćopić i starim kulturnim centrom, tamo imamo dva kulturna centra, prosto čitava jedna mreža. A posebno sam srećan što evo prvi ovaj objekat koji zvanično ovako otvaramo u ovom kreativnom distriktu jeste posvećen OpenSu i omladinskoj predstavnici kulture, nešto što je obeležilo prethodnu godinu. Imali smo tu i sreće vezano za sve ovo što je ove godine zadesilo Evropu i svete. Mi smo prošle godine to dobro prošli i čestitam i Vukašinu i njegovom timu. Naravno, dobrodošli na ovu adresu Omladinskog kulturnog centra. I to je to, ljudi, nećemo stajati, da vam kažem, komentari, dobacivanje, kibicovanje, nas ne interesuje, mene lično ne interesuje, sve što treba ćemo da radimo za grad. Može 10.000 komentara zluradih gde se napiše, mi nećemo stajati ove stvari da radimo. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da se kao predsednica vlade trudila da kulturu i stvaralaštvo stavi u fokus jer nema ekonomski jake zemlje bez kulture i stvaralaštva. I tom prilikom se zahvalila svima u Novom Sadu na kreativnom stvaralaštvu i novim perspektivama. Želim stvarno, iskreno da se zahvalim svima vama u Novom Sadu što ste nam pokazali kojim putem da idemo
u kulturi, u podršci omladini, u kreativnom stvaralaštvu i što ste Srbiji otvarali neke nove puteve i nove perspektive. Kao predsjednica vlade trudila sam se da kulturu, inovacije i stvaralaštvo stvarno stavimo u fokus, u neku osnovu rada vlade, zato što duboko i iskreno verujem da nema uspešne zemlje, da nema ekonomski jake zemlje bez kulture i stvaralaštva. I ponosna sam zato što smo u mandatu ove vlade posle 15 godina završili i otvorili Narodni muzej u Beogradu, što smo nakon 10 godina završili i otvorili Muzej savremene umetnosti u Beogradu, ali što smo opet i u Novom Sadu nakon 10 godina rekonstrukcije završili Galeriju Matice Srpske, što smo u Vranju završili Narodno pozorište koje je nastradalo u požaru 2012. godine, što završavamo ogroman ambiciozni projekat Narodnog pozorišta u Subotici i što smo, ja mislim, prva i jedina vlada u istoriji Srbije koja je uzela kredit za infrastrukturu u kulturi. Dakle, mi smo od Razvojne banke Saveta Evrope uzeli 20 miliona evra za unapređenje kulturne infrastrukture kako bi jačali u Srbiji i kulturu i stvaralaštvo i kako bi mladim ljudima dali jasan signal kako želimo da naša zemlja izgleda i kuda želimo da ona ide. E sad, ovo što ste vi uradili u Novom Sadu i kao predstavnica omladine i kao predstavnica kulture je nama kao vladi dalo vetar u leđa, pokazalo nam put i svima nama u Srbiji. I često se dešava, čini mi se u stvari najčešće, da je to the other way around, kako bi se reklo. Dakle, u suprotnom smjeru to ide. Da vlada daje nekom vetar u leđa, nekom gradu ili nekoj opštini ili nekoj organizaciji. Ovaj put je to bilo suprotno. Vi ste nama pokazali i vi ste nama dali vetar u leđa i vi ste nama rekli šta sve možemo da uradimo i šta sve drugi gradovi i opštine u Srbiji uz podršku vlade Republike Srbije mogu da urade. Direktor Fondacije Novi Sad, Evropska prestonica kulture, poželeo je dobrodošlicu predsednici vlade i gradonačelniku Milošu Vučeviću. Iako i poznato delo je na ovoj mapi koju ste imali prilike da vidite da ovih 8 kulturnih stanica već sada je pokrilo i stiglo do svih delova grada i sve novosađene, ima sigurno i onih novosađena, mi to bar dobro znamo, koji će reći pa to su samo tačkice na mapi grada, šta je to, ništa važno. Ali i so je zapravo zrno u jelu i šta čini tom jelu, pa da ne bude bljutavo, da zapravo u toj bašti u kojoj niču plodovi to jelo bude još ukusnije. U tom smislu, Novi Sad je odlična sadnica iz kojih izlaze odlični plodovi i čine da zapravo sa ovim začinom bude još mnogo ukusniji. Mi smo 2016. godine, podsjetiću vas na to, u aplikacionoj knjizi Novosađanima pre svega, a i panelistima Evropske komisije obećali 3 kulturne stanice u godini titule. Mi danas vam obećavamo 8, to je ono što garantujemo 100%. Ali moram da vam kažem da to nije kraj i da će ih biti još mnogo više ne u godini titule, ove godine. Ali evo, ovo ono što imam potrebu da vam kažem, dakle, ovih 8 je ono što u ovom trenutku zaista završamo i radimo.